predlog.Narodni poslanik Nemanja Šarović predložio je da se dnevni red sednice dopuni tačkom – Predlog odluke o obrazovanju anketnog odbora radi utvrđivanja činjenica u vezi sa ubistvom i političkom pozadinom ubistva Zorana Đinđića.Da li neko želi reč? Dame i gospodo narodni poslanici, ovo je još jedan od predloga koje mi srpski radikali uporno godinama ponavljamo na početku svake sednice. I potpuno, ako možete samo gospođo Gojković da obezbedite red u sali, neki poslanici još uvek se nisu umirili. Dakle, vi očigledno niste u stanju da funkcionišete bez pritiska, navikli ste na ovo zvonce i dok ga ne čujete, ne može ovoj sali da zavlada mir kao što ne možete ni da glasate. Srpska radikalna stranka uporno pokušava da vas ubedi da neke od problema koje imamo u državi rešavamo kroz institucije Republike Srbije. Međutim, vi to očigledno nećete i jedan od takvih primera je upravo i ubistvo Zorana Đinđića, čiju političku pozadinu, a i mnoge detalje same likvidacije do dana današnjeg vi niste istražili, niste razjasnili i čini mi se da i vama kao i njegovim saradnicima ono vreme kada je ubijen Zoran Đinđić vredi više mrtav nego što je vredeo živ. Potpuno je bilo očigledno da tako misle i njegovi nalogodavci sa zapada i zbog toga se u Srbiji mnoge stvari ponavljaju, zbog toga se u Srbiji ne rešavaju ni atentati. Mi smo, evo, i to je možda prilika da se podsjetimo, bili, da kažem, savremenici, ne možda svedoci, jer pitanje je da li se to i desilo, navodnog atentata na predsednika Republike Aleksandra Vučića. I upregli se svi državni organi, upregle se sve bezbednosne službe i šta su otkrili? Ništa. Slušala javnost danima kako je u Jajincima bilo, da li 97 ili 197 bezbednosno interesantnih osoba, kako je pronađen ogroman arsenal oružja, kako su hteli da ubiju prvo njega pa onda nekog od članova njegove porodice, međutim na kraju ništa. Kakva ste vi vlast i kakav ste vi režim kada vi ne želite da se sazna istina ni o ubistvu bivšeg predsednika vlade, niti o navodnim atentatima na sadašnjeg predsednika Republike, a nekadašnjeg predsednika vlade. Dakle, pod vlašću Srpske napredne stranke, sve u Srbiji je apsolutna farsa, vi sve shvatate neozbiljno, a onda kukumavčite kako ovi ili oni priželjkuju nečiju smrt. Hvala, vreme. Stavljam na glasanje predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 8 poslanika, protiv niko, uzdržan niko, te konstatujem da nije prihvaćen predlog.